Sve mi ono što sam mjesec dana sam skupljao da napravim sebi bajc od rđe, sve mi je prošlo. Jednu posudu, uzeo Miljinu kutiju za... Za nakit i stavio ekselje. Stavio ekselje, kažem, nemoj to da nosiš. Čiju kutiju? Od Mire, ono bravo. Od Mire. Kutiju. Ja treba sad da je popravio. E, kažem, kutiju za nakit do... od devojke koja je ostavila pa, tu da firči bravo. Sredi, razumeš? Evo, i znaš šta je sad? Sad izgubio šrafove. Evo, nema šrafove. Oni mali šrafove. I sad na, kako da je popraviš? Pa mogu sa ekseljima ću napraviti. Ja kažem, nemoj to da nosiš, to nije za ekselom. No, boli ga, prolazi pored mene. Ne, pravi se lud. Ja kao, alo bre, to je od Mire kutija. I odem kod Mire i kažem, Miro, ako ti je stalo, ovo je nosi u kokošinjacu. Čekaj, Miloše, nemoj ti tu kutiju. Mala moja, ma ne bi ja, pa nisam znao. Kaže, Fiči vam je rekao, nisam ja ništa čuo. Vako prema, kažem. E, s**ke. Ti, bre, gdje je s**ke? Misli s**ke, je. Ja znam da nije namjerno to ljudima napravljeno, a baš nikakve veze. A ti, ja mislim da ne kapiraš veličinu ovog sveha. Mislim da nemaš pojma života. Da ja sam treba se pojma ulicu, prodavnicu, kafiću, restoranu. Što misliš da će svi ti ljudi to isto misli? Oni će mene da gledaju kao glupaču. Sam ljubima kretan koji samo sedi i puši. Jesu te pljuvali pre toga? Ovako, ne. Kako su ti pljuvali? Da si odvratan? Pa to su međusobno. Da si uobražen. Lično, ovako, ne. A misliš da ja kad bi otišla da bi bili super pro meni, da bi pričali ne daj da te nervira? Vrlo. Mene čudi to što uopšte bilo šta smeju da komentarišu. I možda ne isti koji to tako tebe karakterišu, tih par ljudi, ali neki drugi možda kažu da me vidi. Ja bih da se izvinim prvo što se ja nisam kao nešto sredio, niti sam se obrijao, niti nešto se pospremio za oveče, zato što sam mnogo umoran. Umoran sam i od pijace, mislim što sam ustao nako rano, pošto nije moj običaj da ustanem tako rano. Umoran sam zato što sam došao ovde kao svi normalni ljudi, nikog nisam ni za šta. Dirao, niti napadao, niti nanao neko zlo. Samo sam se branio od provokacija, provokacija ljudi. Ovde, s polja, mislim, ne, novi ili bilo šta, to ne znam šta se dešava, ali ne. Potrešen sam komentarima ljudi sa pijace, jer sam ispao loš. Zbog nečega. Evo, ne znam zašto sam ja baš taj koji mora da trpi sve te provokacije, koji brani sebe i svoju devojku koju voli, s kojom možda ima neke ozbiljne planove, i tako, braneći sebe i osobu koju voli, ispao sam loš. Ovako, ovo će biti moj odgovor za sve, pa čak i za sluge koje budem izabrao. Moj razlog za sluge koji ću se brati večeras je bit će sluge zato što ja mislim da tako treba. A ove nedelje sluge će biti Maca i Dragana. Moj razlog je zato što ja mislim da tako treba. Milena, zašto tebe toliko nerviram? Najiskreniji odgovor ću ti dati, nijednog momenta me nisi iznervirala, osim kad sam ja bila tamo u Cveljano mače, hvala Bogu, znaju svi zbog čega, kad si se nasmijala tu. Ja sam se smijala sa Minom ovdje pričala. Slušaj, možda se pogodilo slučajno, ali najzbitnije ti kažem, ne treba da budeš tamo ništa ni bilo šta. Vidiš me svaki dan tu kao što vidim ja tebe. Nema potrebe što da imaš ti ribu ovaj, samo da, kad sam ja vidjela, žešće, možda sam u pogrešnom momentu pogledala. Kad si pogledala i upravo o tome pričam. Milena, nemam ništa ni protiv tebe i protiv tvog dečka. A, volite se, ljubite se. Mi imamo nešto protiv tebe. Znači, ti, jesi mi pitala pitanje? Jesi ne, ali čak... Jesi mi postavila pitanje? Ali hoćeš samo ti pitanje nešto? Stani, jesi mi postavila pitanje? Da, jesi odgovorila si mi. Da. Je li jasno pitanje? Da, jasno je. A čekaj, samo ti sam dovežna sad na to tvoje. Vi nemate ništa protiv mene, a tvoj dečko me sad bira za slugu. Kako objašnjavaš to? Ja kako objašnjavam? Da. To, pa dobro, to je odgovor na tvoje pitanje. Ne, postoji pitanje njemu. Ne možeš sa ti, pa onda ona, ako je pitanje. Dovoljno je bilo. Čekaš ti da mi kažeš da su oni znali što ti potencijalno da uđeš? Ne, nisu znali, ne, nije on znao. Pa ne, ovo me plašiš,
To je bio tek ultra horor. Ne. Znaš da znaš da postoji šansa da uđe mičari. Da ti nije pažurno rekla da ne smo mi sad... Ne, to su s njom. Ona je verovatno prepostavila, razumeš? Kružile su priče. Da mogu, gde moguće, razumeš da ja uđem. Da. Znači... A oni su pjevali, ja isto ću. Da, bili su na moru, da, bili su na moru i na moru su se smuvali. A kad su se smuvali, došao on tebi rekao ili poslije ste raskinuli? Raskinuli su, naravno. Zbog toga? Da. A ona je razlog raskinula se. Da. Znači on te prevario, pa je tako? Da. On je na moru pojio tampo. Čekaj, pa zato si ti sad meni jasnije. Krivo je more! Nije tebi sve jedno. Pa, ali ja više ništa mislim. Pa nije ništa, nemo da pričaš da nemaš bar 2% razloga da ti je ono... Ko je tu? Što? Da nije znaš 2% razloga. Naravno. Malo vas, prema. Uđite. Gdje mi ste ljudi? Što? Rado mi je što smo čuli sve. Pa što me boli? Jo, što? Takve smo stoke bili da smo stajali tu i čuli sve. Neka, pa što? Što? Da razumijem. Šta mi ćemo sad naježiti? Drago mi je samo što smo čuli. Neće se naježiti samo... A? Neće se naježiti. Drago mi je što smo čuli. Drago mi je što smo čuli kako ste ljudi. Kako smo to ljudi? Ti, retardirana debilkušo. Ja, Milena. Moje kvalitete, nikad mi ovdje neće imati. Milena, ne budi si tako prosta. Milena, ne budi da te čika dušan čuje kako si prosta. Ja sam prosta. Znači, Milena. On to zna, a ti kao fina devojčica je došla ovdje da glumiš. Milena. Jadna. Ćao! Ćao, Milena, lepo spavaj! Tako se zove Milena Červić, moje lično ime. Lepo spavaj! Nisam došla kao bivša devojka, ne budete vam. Lepo spavaj! Što ste ušli, sad to rekao u lice? Jadna! Pa što hoći? Pa ja pa smiješan si, jaran si, ja sam jaran! A to što ti nisi skontao, to je vi skontao, to je vaš problem. Smiješno, Haver! Smiješno! Vjete tam, a ja ste to rekao davno, prije ovoga svega, veliki luksuz, ja taj luksuz sebi ne bi dozvolio. A ti si pokazala da si promenila lični opis. Yes. I drago mi je što si porasla, devojčica, i što nisi više. Mamina i tatina me zimica ispod zlatnog zvonca. Hvala Bogu da jesam, hvala Bogu treba, nisam. Pa treba nisam tako da bude, ali tako treba, tako treba. Kragovac je selo, jel? Ja sam sve čula što si pričala za mene u ponedeljak uveče kada sam ušla sa baletom ovdje da igram. Šta si pričala za mene? Da, kako si vređala. Sve sam čula. Ti vrlo dobro znaš šta si pričala. Nemoj da se praviš i da izigraš nevinašće. Niko ništa loše. Da izigravam ja nevinašće. Ja ti kažem, ja da te mrzim, to bi video za mene. A videla bi ti. Pa vidi se o sve da mi mrzim me podnosi. Šta da već 10 dana sam te možeš očima da me gledam. Ja ti naruče. Na što ne mogu? Pa ne možeš. Ne možeš, Milena, ne možeš. Ne možeš, Milena, ne možeš. Ma ne možeš, ne možeš. Ma takav sam čovjek. A to što ste vi rekli da ste uzeli sam, ja sam pitala vas, ja sam došla i pitala za tortu da vam pomognem. Ja ću da mutim, ja ću da radim. Kada? Pre nego što sam htjela popijem čaj, pitala sam. Evo ti. Hoću. Odlično. A Dragana i Mina, ako imate nešto da kažete nama što se tiče posle, nemojte pričati Zorici. Ne, pitam samo. Ne, da kažete da ovo ja izlačim da ne radim, da ste to rekli. Ne, ste vas da rekli to. Tebe spomenuli. Alo, bre, ja kad mi nešto treba, ja pitam, boli me dupe. Jer znaš, Mina, da sam ti pomagala milion puta i kad ti dan bio, znači... E, ne smije da mi stoji ovo. Ovo. Rako, kaži da... Zokoma, nemojte da izmišljati. Ne, izmišljati. Mirjana, dobro, znači, a putite vas dve ovamo. Jer ti pitala Mina gde je Mirjana. I gde je Milena. I ja ne izmišljam. I to ne smiješ da mi kažeš. Znači, mogu da te rodim 3 puta i sa mnom tako ne možeš da razgovaram. Ja se izmišljam. Ja ne izmišljam, Mina je malo pre rekla gde je Mirjana. Pitala gde je Milena. Da.
Šta to treba da znači? Zato što ste sinoć rekli da niste nešto rekli što ste rekli, evo Milena je čula. Šta sam joj rekla? Kad sam ispitala pred Milošem, ispala sam ja majmu. Šta sam joj rekla, Milena? Za sir. Šta? Za sir. Pitala je Mirjana, jeste vi Zorice rekli da... Da mi se ne sviđa sir, to sam ja njoj oči rekla. Ne, ja sam ti rekla da se ne sviđa sir i Miloš je rekao da će on da pravi sir. A vi... Meni Miloš ništa nije rekao. A vi ste rekli tako meni. Da ja tebi rekla. Vas dvoje ne komunicirate. A da ste čuli da je on to rekao. I sad kažete da niste. I zato kažem, znači nebitno, ja se vinjam ako ste se uredili sa mojom rečenicom. Ne, nisam se uredila, ne možeš da razgovaraš sa mnom tako. Je lepše da ide samo do ovde, Čipka. Dobro. Samo do ovde, da bi se ovaj donji deo video. Da, ili? Ili da ide skroz do dola. Ne, ne, do dole, ne. Pa i ja kažem. Ne, do dola. Ali bi moglo ovako da bude, preko ovoga. Ovog ruba. Može i preko tog ruba. A može i do ruba, razumeš? Može i do ruba. Nekako mi lepše preko tog ruba. Preko ruba? Da. A može i preko. Ovo ćete gledati što je meni lepše. Što? Što je meni lepše, nego lakše, aman. Sad samo pokušavamo da pokrijemo onaj deo koji bi eventualno bio providen. Zato što nema smisla. A mene, evo ga Nemanja. Nemanja, beži! Zatvaraj! Nikako! Nikako da je vidi u venčanju. Da pokrijemo ovaj deo koji bi bio malo provokativan. I to bi bilo lepo, to je ženstvena jedna lepa venčanica koja se dole širi i sve sam to uradila na ruke. Svaki šav je urađen na ruke. A tek ovo dodavanje šipona, ja bih volila da vi muškarci probate jednom da to uradite. Imali biste izbodene beži prstiće. Zorice! Šta mi je bilo, Zorice? Pala mi pogača! Pa dobro, nemojte da plaćate, Zoko. Šta je, Zorice, sad? Pa dobro, šta se... Nije nego mi je ispala, Miro, iz ruku! Šta ima veze? Šta ima veze? Ima ve... Joj, Bože, da li... Vreko, malo, dete ste. Ima veze što... Kako veziva? Izbala mi na džubi je teška. Opušteno. Vidite se, vidit ćemo sve. Znači, omesimo drugu. Evo, ja ću odumesim drugu ako treba. Evo, omesit ću ja drugu, ni drugu ćemo da ispečemo. Može? Malo, dete. Ubit ću vas. Nema veze, evo, mesec ćemo drugo, znači, sredit ćemo, ništa. Ej, a kako mi je izbala, ne mogu više, teško mi je sve. Izbala, pa napravit ćemo drugo, nema veze, Zoko, nemojte se vratiti od toga, to vam posla. Mamo! Izbala, pogače. Što plačeš, mamo? Izbala mi pogače iz ruku. Drugu ćemo napraviti. Pravimo drugu sad. Pravimo drugu odmah sad. Jel može? Nemojte se nervirati. Ne bi je izbala iz onoga, nego bi izbala sa celom tepsijom. Pa dobro, šta? Nema vesi, drugu ćemo sad. Nećemo da napravimo. Živim u strahu. Noć pa već ne spavam. Neki čudni ljudi obilaze moje konačište proteklih par dana i ne znam. Majka mi ovo gleda. Majko, ne brni se. Izdržat ću, spavam, pored svjećnjaka, svjećnjak je tvrd, čak da me ko napadne, ako bude htio da me iskoristi. Dok proteklih noći one ovde čure i čure, a kad vi znali, kad kamera imala nos, pa da osjeti taj mio miris, znači ove sedmice su štali izgleda svi, osim sluga i sluškinje. U slučaju, ako se bolesnik ili bolesnic, više im zavisi koliko zna koliko ih ima, Mirjani. Ne udalje, već odavde kreni. Lagano se šunjet, tiho, ču, vidiš kako su oni prespreni. Ko zna koliko su oni vježbali, valja po ovim kamenčićima, Mirjani moje, hoda tiho. A on se nastavi mene da plaše, da ko zna šta se već. I dođu ovom otpisati. I je to, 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 pa ko, prle koje tiži, nikad se ne zna. Najlazi na sljedeću reklamu. Ako mu i tu nema kraja. I već se odluči na taj korak čudni, onda pred sam ulazak
Bih ga zamolio da to učini s velikim zadovoljstvom. Meni neće biti nikako zadovoljstvo, ali eto. Molim vas, ostavite me na miru, vam ja zelan svoje probleme. Šta piše na zidu, Rani? Pa znaš, brate, šta praviš, šta se praviš indijanac kao da... Ne, a šta piše na zidu? Udalji se bolesni, šta? Pa ja, svi pa vi bolesnici koji se šunjate meni oko kreveta, želio bih da se udalji. A šta udalji. Se praviš indijanac kao na ono, ko ne zna šta piše ovo ono kao? A? Ne znam, pa vidi, ti znaš, znači šunjaš. Ne možete više šudet, oči moje. Sam ja rekao se ja šunjao, jesam. Pa ja vidim da se šunjaš čim si potrešen. Dobro, ako sam rekao da se šunjao, pa šta onda? Pa ništa ti, ja sam ti ja rekao šta? Ja ti napisao da se pa više ne ja šunjaš. Pa tebe... ti i ostali šunjači. Dobro, jesam ja te pitao, sam ja retardiran? A, jesam li mene pitao? Jesam ja bolestan ko? Za tebe? Svi su bolesnici koji se šunjaju oko tuđe kreveta, to je moje mišljenje. Ti sam potvrdio ono što si rekao, suštini. Ko je? Rekao si da sam retardiran. I ti, jesi ti mene čuo da sam to rekao? Jeste, rekao sam. Ti čuo to? Jeste. Ti čuo? Ja sam čuo. A kad si to čuo? Juče. Zakuni se. Citiraš mene da sam rekao da si ti retard. Nemoj ba. Ja više nemam snage da ljude, ako ljudi, drugi ljude ne interesuje, to mleko, da li će se skuda, da će se pravi ili neće, ne zanima ni mene ono. A znaš šta to znači, Mirjana? Sad treba zbog jednog Miloša Bojanića jedne Mirjane, nesavesnih, figurativno, jeli? I to sve to treba da propadne kao u Hrvatskoj. Jel to kad se donese i šta? Ni, teško je, pa zato nije što teško, mi to je i pojimo, mi pojimo, i muzemo, i čistimo balenu. Vi donesete ovdje koji je u kuhinji, jel teško za... kada se prokuva mlijeko? To pita to... vas. Ne mene, ne nego gazdu. Gazdu pitaj, što mene, ja sam bio gazda, svi ste morali, bilo je sve pod konac. Meni gazda nije rekao da sam zadužio. Onda se obratiš gazdi kao savjesna djevojka i kažeš, ne, ne, ne. Kao savjesna devojka, kaži, propašti nam ovo mojeg gazda. Ja sam 5 puta bacila neko, Miloša ostavila za piće, bacila sam punu šerpu jogurta, duša me zabolela. Mirjana, imamo li mi gazda? Duša me zabolela. Obratiš se gazdi, šta ćemo gazda, propašti nam mlijeko. Ja radim, imam svoje obaveze. Znači, koje ja su to tvoje obaveze, Mirjana? Teško da ujutru propuva neko koje je ovdje. Koju ti dnevnu obavezu imaš redovnu ujutru? Nemam, sunčam se, Miloše, po cijel dan. Cijela ništa, samo se koju imaš obavezu? Niko nema samo vi radite, niko više ne radite. Ne, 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 nemaš ti nikakvu dnevnu obavezu stalno, konstantno. Ja svaki dan radim. Dobro, ali nemaš dnevnu konstantno. Zato što sad tako hoću i što mi je dosadno i što moram nešto da radim. Ma ja sam, ja vrlo dobro znam ti se praviš luda. Ja se ne pravi luda. E tako. Nego vi hoćete da terate nešto svoje? Ne, teram ja ništa, baš ja me briga. Pa šta ti kao, te teraš i nate, ali ti to ide u svoju mladost i lepotu? Strašno ti to ide, baš ono kućno, fino neko kućno vaspitanje, ti teraš nekome ko ti može biti otac i nat. Taman posao da šta ti to znači? Pa to je slika tvoja, to je tvoja slika pred nacijom. Pa vi ako ste stari od mene, znači da treba da me naguzite ovdje sad. Ja ne mogu više da trpim ovako nešto. Vladane, pusti ti, ostavi to. Ne, ne, pa pustite vi. Pa šta sad, rasplakala se devojka zbog vas? Što, zašto je bezobrazna? Šta da plače? Kako je nije sramoto da kaže da me naguziš ovdje, da sam bezobrazan? Ne, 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 nije tako rekla. Tako je rekla, sad nema da me naguziš ovdje. Nisam to rekla. Nego? To nisam rekla. Šta si rekla? Ja sam rekla ako neko stariji od mene neće dozvoliti me naguzi kako hoće. Pa to je to. Metaforično. Pa to je to. Pa nije to to, nisam rekla da vi mene naguzite. Što ste se vi pronašli u tome? Pa zato što sam ja u dijalogu. Zato što nemate poštovanja, to je to. Pa što se nisu drugi našli? Idu svatovi! Idu! Da se nakotite, ćero, da vas ima mnogo.
Da se nakotimo, jes. Ono jes, što kažu. Ti pilići. Ćerko, neka ti srećeno odlazi. Mislim, nemoj se ljuti. Da, da, da. Da slučaš, nemoj da okrećeš leđa. Sve kras, sve krvu. Nemoj da brinete. Ajde, imaš ih još dve. Daj jednu, vamo. Sve kras, sve krvu. Nama to ide u prilog. Nemoj da brinete ništa. Drage, mlade i mladoženje, puj, puj, što ste mi slatki vas dvoje. Nema mnogo, samo... Dobro mi došli na ovo venčanje koje ću predvoditi lično ja, moja malenkost, kralj Dejan Stanković, jer je moj kolega Oskar dao otkaz. Mi smo se okupili da bismo se venčali i napili. Evo, sad ću vama ja lično i personalno objasniti šta je brak, pa vama ako se svidi, uđite u njega slobodno. Breni, breni, da. Vidi. Aplauz! To, brate, ovim svečano saopštavam da ste postali žena i muž, muž i u to ime žena. I u to ime se poljubite usta na usta, jezik na jezik. Evo, žene! Malo to prste, njima prste. Kidač je od Oki Boki, od igračke, evo ga. A ovo su sve ručno napravljeni delovi od flaša. Jedino što će biti različito od ovog triplja ćemo imati sofisticiranu mašinu za računanje. Nismo još ispisali bodove na svakom od ovih. Puto je tu, trebaš gomna drugih stvari da dođe, nego smo osmislili da će raka da stoji ovdje pored naš računđija i kako loptica udari u bilo koji od ovih, on će da sabira bodove. Ne meni da budeš isprovocirana za takve stvari. 85% si imala. To slaš, bez veze. Ja, to je da baku dobro. Ti si... Čega raka i u žoku. Ti si apsolutni pobjednik, od njegovu matematiku ti... Ali usi svi zaglanji... Da. Nešto. Ne, vrati, to je... Kako te predstavljaju, to je kraj priče. Ma bre, boli me. Nego sam se ja spremila da idem kući. Mislim, si se morala što nisi odišla. A da? Priznaj. Joj, ljubavi, meni se ostalo samo zbog tebe. Pa ne, meni se ostalo zbog... Mace. Publika nagrađuje žrtvu. Yes. Tebe su vidjeli kao žrtvu i to je tvoja pobjeda. Ali, da li ste, čekaj, Maša, jeste vidjeli facu od ostalih, od Zorice, od ovih? Ne, Zorica te hvali. Da, hvali, ali su se nekako svi ono... Pa, za, zbog kao same situacije, ajmo. Šokus. Ajde, ajde, uzmi se. Ona misli da... Ne, zbog kao same situacije i same tenzije. Ja, čekaj da pričam. Šta se vidi? Znači, jedino što me mnogo povredilo, jako... Vrače. Bravo, bravo. Ja
E, li ima kafe možda, jel? Daže me skupi! E, šta? Da ti ne kažem šta te kamerom. Šta je izdajnik? Šta? A ja jesam. Šta? Ja jesam. Pa. Ja jesam. Ha. Kažeći. Hm. Ne, ne, ne. Stvarno nema drugi probleme. Nije ni macete. Ne. Ti si krija svojim mozgom. Jes, jes. Za sve sam ja krija. Sve ti su mozak. Seraš mi su sve. Jes. Ja sam za sve krija. Ne čujem te više. Hvatiš? No, gleda. Mrš. Dobro. Mrš ti. Luper, da. Lupa. Znači, ja ne, više, znači, ovako, da se dogovorimo. Sad ti radiš za sebe, a ja za sebe. Može? Ne. Jel može? Ne. Jer ja više da trošim na tebe energiju i da se kidam i da me predstavi kolu daka tamo, neću. Izvini. Ja na tebe ne trošim energiju. Znači, neću, nemoj da trošim više nema. Radi kako hoćeš. Ne trošim. Radi kako hoćeš, ne interesuje ništa. Znači, ne interesuje. Ponaš se kako hoćeš, pa ćemo kad izađemo da vidimo ko je kakav. Ukoliko vidim da vam falim bez H, deki, vratit ću se na farmu samo zbog vas i opet vas sve pobediti. Sve vas ljubi i pozdravlja moje visočanstvo, kralj Dejan Stanković. A što se tiče novog gazde, ostavit ću vam osobu koja je i pre to dobro radila, osobu sa kojom sam imao korektan odnos i osobu koja mi je u izolaciji donosila specijalitete koje sam napravio. Nemanja, čestitam, jer ti ovim produžujem mandat i postanete za novog gasta. Hvala, deki. Brate! Hvala. Kako je to život? Kako ćem da vam? Kako život je? A bez da džus se priča. I šta stojiš na domu? Čemu već? Stojiš na domu i pričaš ima kako je to život je. Čekaj, mi to mi krever, šta ti je? Sad ću ja tebi pričam za ovdje. Pa dobro, ne znam ja kome priču. O, vidim ga ovdje. Glavno mi je probujstvo, ne bih da vidim. Da, čekaj. Sram te bilo. A eto, vidiš kako si, vidiš kako si. Sad ti meni beogradski kao malo. Pa no šta si, pa vidiš kako možda kažeš meni tako? Pa kako ti meni govoriš? Pa kako možda staneš iznad meni da kažeš? Sram te bilo, bez čuva. Jer ne gledaj kaže životinja. E, ti si životinja kako pričam. Čovjek koji je inženjer 40 godina životinja, neko kaže neka spala vanda. Inženjer, pa ti ako pa si inženjer, nema spala godine, ti da se ponoši. Pa kada će da budeš čovjek, bre, 40 godina imaš dvoje deteta, kako ti vas pitaš? Šta pričaš ti, o čemu ti pričaš? Čuti bre, vas piraš ti ovako tu. To što si meni rekao, na cijelo sto da kažeš tvom ćale. Ej, ti da kažeš tvom ocu isto, e, sam ne, što si meni rekao da sam gripac. Ne, ne, to tvom tati ti da kažeš, a ne meni. I tati, i mami, i svima tvojima, znaš, kad si s***a, seljačka ona prava. Ti znaš šta je seljačka. Alo bre, seljačina, ba ne mislim jedna seljake, nego mislim u mozgu. Ajde bre, be s***a, jedna, mi da izigraš majmuna bre, da ti je. Da ti znaš, ne znaš. Ajde, beži, ajde bre, čuti. S***a, vidi kako ne vodiš računa o sebi, da izgaš ko da imaš s***a, ona odvrat, užas, vidi na što vidiš. Pantalone, tako. Smrdiš unutra, buđiš unutra, ne možeš čekati. Konjina će 30 godina nosi pantalone na svetove, pa gde to ima na svetove. Šta je tvoj smeh? Sve govori smeh! Kako se smeš, kao d***** neki! Ajde, 200 na sad do bunara i nazad. Ej, morat ćemo da obazir, alo? Ajde, 300 na sad do bunara i nazad. Kako se ti polomi cvikare, kune ti se što? Na drvo, na drvo, ne možete tako pojedinačno. Vuci! Vuci, brže bre! Vuci, pa niste drvo stavili, ne možete. Vuci, vuci, vuci! Vuci, vuci, vuci! Bravo! Daj, male, daj, male. Vlade, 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 male. Vl
Daj vode, daj vode. Može da... Evo, pa sve, krava, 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 da li ima još koje? Brže, brže. Zdima, daj, daj, daj. Kako ima da uvati? Na temere, temere. Aha, na temere. Do, mali sama, mali sama. Znaš kada je Miloš Ćušna? Dobro, i ti si mene u štalu poslao, nema veze, šta? Nisam si ja poslao u štalu. Ko nego ko? Ja vas poslao u štalu. Pa nego ko? Pa nijete poslao šta pričam u štalu. Pa indirektno, majko. Pa ti si Firčija. Pa ne mislim da... Sam Firčija postavio za gaždu zato što je on... Pa znamo sve, smo čuli. Pa Maca, ti, Firči, vi ste taj trougao. Pa jeste, pa mi smo klan veliki. Pa znamo to. Stari, ne, ja sam Macu postavio za... Ja sam dobro sa Firčijem zato što je logično da ga postavi gazda. Sa Maca se znao 20 godina. Mislim 20 godina. Znao se 3 godina zadnjih on. Ko? Pa u serijalu bili su... Kakve veze imali? Ja znam da su njih trojica mene poslali u štalu. A Firči i on su nosno bili zajedno. Pa Maca je sve zakovalo, bre. Miloše, kako shvataš to? Ne znaš ti, nisi bio tu, čuti, bre. A ja sam njemu dao šta ti si mi ti dao. Ja sam sajke dao šta. A posle si imenovao čoveka koji... A to ti je, brate, kineski restoran. Vi znate gde sam ja bio do pre neki dan? Završeno gde god da si bio. Vi znate gde sam ja bio do pre neki dan? Pa bitno je. Ja ne bi sa mnom tako razgovarao. Ne, ali krug je zatvoren. Zatvoren, zatvoren. Aleksandra, doviđenje, prijatno. Ne, još. Nećemo se još pozdraviti. Samo ću vas zamoliti da pozdravite jednu damu koja je došla večeras. Doviđenje. Deca, ok. Super. Radiš. Za to ne brinu, da. Radiš. Dobro. Za to nemoj da brineš. Nije što ne trebaš da brineš, sve ok, samo se duš. Dobro. Ja se nadam da se slušam, ja bi želio. Ja sam rekao da nemam ništa protiv toga. Da bi ti sretna, ja sam za tebe. Da bi drago. Da, da bude sretna i ono, da. Da. Ti se ništa nikad imao protiv. Uvijek sam bilo. Veli mi da se sve pozitivno, sve naš ono... Znam, ali neki, kažem ti, to za stolice je bilo presmešno. To nikad nije desilo, ti dobro znaš. Stolice? To da smo se ti i ja stolicama gađali, mislim, to se nikad nije desilo, ti to dobro znaš. Pustite me da ga vidim, da ga vidim na trezamo. Jer nas dvoje još imamo jedno drugo. Trezam svačih iz prve, da sve susem tebe, ti ne kule koji sam se stideo. Ani ja nisam svetac, već običan svetac, što te joj pao kad nije. Prilike ovako. Rakša, druže moj. Ajde, ajde. Ne brini ti ništa. To se ne radi tako. Šta? To će posle farme da se reši. Kako? Išao, ne možda. Pa posle farme će to se reši. To. Pa ne možeš to tako, ma 5000 dinara. Ma šta, ma ne možeš to tako, ideš ti u zatvor za... Ma to 5000 dinara, to je nasilničko ponašanje, to je samo tako reši, ništa ti ne brini, posjećao mi reši. Pa ne možeš, zato možda ideš u zatvor. Ne, ništa ti ne brini, sredit ćeo mi to sve. Ti tu, brate. Čekaj, 5000 dinara je bio atak.
Znači, da može da se plati i kao kazna. Mladi Gavrilović je tu iz prostog razloga zato što je taj dijalog se vodio neposredno nakon konflikta otelenja Bilje, Ljilje ili već kako se ta dotična krava zove. Gde smo jaj... Ja se izvinjam se, gospodine Macek, gde smo i jaj. Lako, ne izdrčavaj, zezaj se. Ne, čekaj, ali kako da rešimo problem s alimentacije, brate? To je poenta, gospodina Mace, alimentaciju neko treba da plaća za topalka. Znači, direktno idete na život. Znači, moj život, da li ću biti šlogiran ili ću pas mrtav kao moja sestra, ja te stvarno molim i opominjem. Sestra mi je pala od pritiska mrtva, majka mi je šlogirana, a otac ima visoke pritiske. Dobro, ali ste preopširni. Fino ste mi rekli, ostavi me na miru. Ja vam kažem da, naravno, ja vas ne diram. Sinoć vas ja nisam uzeo uopšte. Ja ne govorim o direktnom kontaktu. Direktno i indirektno, bilo kako ja uopšte se ne bavim. Sve sam prepoznao i sve znam. Ne bavim, doćete vam da vam ja sad kažem, ne bavim se vama. Fino sam vam rekao, vrlo drugarski, prijateljski, samo vi to nikad niste skontali. Prije što Peđa sam vam rekao, povucite ručnu, smirite se, izađite i svega to. Zašto bi ja dozvolio da me napušava taj firče jedno b***o? Zašto bi ja dozvolio to? Ma što vas napušava? Kako što? Ma što imate i vi svoje tano u paranoju stupali? Ja sam to vama rekao vrlo drugarski. Nemoj ti, molim te, nemoj mene, ja imam dovoljno godina i ne trebaš ti mene savjetovati. Ja vas nisam spomenuo, Miloše. Ja vrlo dobro znam, Maco, šta si ti sve uradio vezano. Varalicu staru. Ja sam vrlo dobro informisan sve šta si ti uradio, a vrlo dobro znam šta si meni rekao za druge. A gospodin sam koji neću ništa da pričam. Je li baš tako? Je, baš, ali baš tako. Doći će vreme. Baš tako, vi niste ništa pričao. Ne, šta si ti meni pričao? Šta za pričao? Ne, za druge. Ko, pa recite, što ja? Što? Jesi je rekao da Raku odmah pošaljem za slugu? Jesi rekao Zorici, ja, uvotio si me za nogu da ne odnesem Zorici vodu? Je li tako bilo? Koju vodu? Vodu za kupanje. Pa se žena digla nos, ne ljutila bez veze moja prijateljica sa kojim sam. Je li tako bilo? Ja. Je li tako bilo? I, pa šta pričate? Pa što ne pričate? Što ne pričate? Ne pijem, vi ste fini, jel? Tebi sam rekao sad. Ne želim da ona ulazi. Ma jabona, nemoj ja, mi reći. Ma ne mene te sarajevske, šibicarske fazone. Ma jabona, to kod mene ne prolazi. Pušte, ja vas ne diram za kulje. Znači, dađemo napolje da vidiš. Ne. Ajde. Nisam, pa ja nisam retard. Ne. Ja sam što, samo vrlo ja osjećajna. Ja jesam. Ne, ja sam samo vrlo osjećajna. Znam. Ajde. Ajde. Ne. Ajde. Tako se, pa što se brigi? Ja sam ponekad glupa, to je manje pameta, ali ponekad i znam nešto. Zašto si ovdje? Zbog koga? Zbog koga ti živiš? Zbog koga ti živiš? Danas ti je rođena budala jedna. Ja te ljubim te dovoljno, grlim te dovoljno. Ja nikada ne bih dozvolila iskreno da ovo što sam ja danas radila, da neko radi, a da pritom ni bar ne spomenem ti treba pomoć. To me boli, ništa više. Ja znam, ali mi smo zadeli, ja sam... Znam, ali ništa više. Jer raspravili situaciju koja je bila. Ej, ali ne znam ja šta je bilo. Samo to, sam taj osjećaj, ništa više. Eto, bravo. Pitanju, u pravu si potpuno. Samo to, ali okej. Ono je moralo da se... Svako je drugačiji. Boli vas, ovako pjevate. Buli taj. Kao dječica prespavanje, čekate tatu da ovo nešto. Idem. Buli taj. Slobodno, na koljena dođi, a ti bodi tu. Evo, molim te, da vidi. Pobi se na prste, Mirjana. Nemoj, stan, pardon, ostan ti tu, gdje su obucane svoje najveće bijele štikle, brzo. E tako? Čekaj, polako, koji tekst? Ništa nema sad teksta. Sad nema teksta, samo predstavljen liko. Govorite u sebi, gledalo, ko je najljepši na svijetu i... Jel može? Može. Hajde. Ide. Evo ga, kralju! Srce! Opet sam najljepši! E, samo malo tiše, volim te da snimim tonski. Živjeli su jednom u prelijepom kraljevstvu. Ne, samo. Nemo ba lupat, monstrume, minut i po! O, hvala vam, plemeniti lovče. Tako. Tako. Da, malo je on gej. Da. Pa dobro, malo jeste on naš. Odlično. Stop. E, stani tu, frička, ja? Akcija. Bravo, pedoče. Alkohol
Ćao, prijede. Ljubinko Drulović. Gledaj sad, Ivana. Gledaj sad, njam, njam. A mislim, ne znam što se tako ponašaš, stvarno. Ne znam što se tako ponašaš. Ja ne znam što si ti tako ponašaš. Ja se ponašam najnormalnije. Ja se ponašam najnormalnije. Mina, ti znači, se deraš na ljude stalno ovde. Izvini, znači, Dragana, što se deram na tebe. Ovo je bilo, bio posljednji. Kako treba da provrine? Malo smo svi danas onako teško. Pa i meni je teško. Trebalo da plačemo malo. Pa svima nam je teško, užasno. Meni je užasno, užasno teško. Nam je teško. Užasno nam je teško. Šta sad da radim? Da se ubijem? Ne mogu. Da pobedem odavde? Ne mogu. Ne znam šta da radim. Devojke. Tu sam desen, gotovo. A kako me niko nije terao? Devojka ne zna je. Postavljaju nekoga ko ne zna. Ne zna je. Ona je ljuštila krompir, ja sam se uradila. Ona ne mora da zna. Ne mora da zna. Ja razumim da ne mora da zna, ali šta? Mine, možda mi pomogneš. A ko je tebi odredio neko? Šta? Niko mi nije odredio, ona treba... Ti nisi rekao, molite preki, ti se napadaš mene, napadaš nikoga. Što ti nisi rekao, ja ne mogu da ti pomognem, bi rekao redu, Mina, Dragana, nema veze. Ne možeš tako da pričaš dvolično. Čas ovako, čas onako, odluči se. Pa sad sam ja kriva što sam... Ja sam te pitala, Mina, možeš mi pomogneš? Ti si mogla kažeš, ne mogu ti pomognem. Ja bih rekao, dobro. Ti si mogla samo kažeš, izvini, ne mogu ti pomognem, bolje me leđe, bih rekao, okej. Ti si neko ko ne zna da kuva, prema tome šta ćeš ti kuhinu. Zašto je danas moj dan? Pa nije tvoj dan kad ne znaš da kuvaš. Treba smo ja i Mira da budemo. Ne znaš ti da kuvaš. Alo. Pa šta sa tim da radim, izvini? Pa ništa, onda neka to radi neko ko zna, razumeš? Ne, zanima me baš. Zato ti kažem. Ti si rekla da sam ja dvolična, ti si bezobrazna. Zašto sam ja bezobrazna? Pa zato. Zato što pričaš tako o meni. Stvarno si bezobrazna. Ne, ali meni ne bi što ti pričaš okolo. Ma ne interesu me, ko je okolo? Što si, čekaj, što... Ja sam ti ovde rekla, bre, ne interesu me, kakvi je okolo, bre. A što ti, a što nisi rekla da ne možeš? Ma daj, Dragana, pa ne mogu. Ja ti kažem da mi boli kičma, ti kažeš, jel možda mi pomogneš? Pa što neće rekao, ne mogu, boli daj, me kičma. Neću da se raspravljam. Oče naš, iže jesi na nebesi, da sati si ja, da bude volja tvoja. Duh tvoj nebes. Duh, daš, naslušaj, daš nam, ne, ostavi nas, ložnikom našim, no izbavi nas od luka vago, od iskušenja. Amin. Želim vam prijatan ručak i sve najbolje u životu vama i vašim porodicama. Uče gromom šumu. O, potrebiće ga, ovoga puta nije pobeđao. Sveti Đorđe, ubijaš znaju, brate. Oče naš nije rečen. Oče naš nije ovaj, rečeno kako je trebalo da bude od početka do kraja. Joj, to mi je jako teško da komentarišem. Da li se Miloš zbunio ili šta se desilo, ja ne znam. Desilo se šta se desilo, šta da, ne znam šta da kažem. Osramotili smo se pred celom nacijom. Baš je ono neprijatno. I to mi je posle palo na pamet, ali nisam htjela da kažem, kad je ono zagrmelo. Ne, dobro, izrečen šta hoće naći. Ništa je. Trebao je neko ko stvarno zna. Da. Pa sajko je znao. Čoveče, jeste čuli kako je, kakav je grom udario? Idu cigani! U cigani idu! O, vidite ljudi ovo! Vidite ljudi ovo, ej! Thank you.
čemu onakva reakcija? Ne možeš lepo da mi kažeš i nisi mi lepo. Dobro, kad ti kažem, onako da vidiš kakva si, znači šta ti... Zato što si bezobrazan. Zato što ni jednog jedinog momenta nisam pogledala s vama. Zato je namjerno, ja te pitan sada posle meseca i po dana. Ne. Za kuni... Nemoj se kunaš. Ja prosto i ne mogu da verujem. Da neko kad mu kaže 76 puta, da on radi jedno te isto. Pevam bre, pevam. Pevam. A ti ne radiš. Ja ti kažem kad hoćeš već da uporedimo te dve situacije, a ti ne radiš. Ja ti najozbiljnije kažem, možda nije napad, je najbolja odbrana. Više me boli uvo, razumiješ, muka mi je. Znači, boli me uvo šta će ljudi da kažu. Šta će bilo ko da kaže, ja ne mogu više da se ovde s tobom raspravljam. Nećeš. I da se svađam. Nećeš, da, sad čekaj samo sutra. Ne, sad čekaj samo sutra. Ne moraš da me vidiš. Izvinite se, što je bilo malo jače, zvučili efekta, ali niko, mene niko, nikad neće. Hej, bro! Šta ti je, bro? Šta je bilo, Maja? Pa šta je bilo? Maja, pa šta je bilo? Pa nemam pojma, udarilo se. Udarilo se. Ja sam zapio, nisam video ništa. Pa de, da, pa pusti da vidim, misli da... Stani, čekaj da vidim. Polako, polako. Maja, krenuo sam po kamen i zapeo za grabulje. Kako si me vode? Maja, nisam namerno zapeo sam. Nije namerno. Nogom sam zapeo za grabulje. Nije namerno i sve u redu. Nije namerno i sve u redu. Ajde, sedi na panju. Ajde, dođi, sedi na panju. Dobre, nije ništa, nemoj cekirati. Nije ništa, dobro. Nije, aj, vodi je, ništa. Čekaj, sedi na panju. Dan, vapti. Polako. Ajde, bre, sedne na panj. Ajde, sedne na panj. Ne mogu da vjerujem da se baš meni desilo da sam zapeo za grabulje. I na kraju nije se ništa desilo oko lošeg alata ili neadekvatne opreme za tucanje kamen, nego sam ja, magarac, u želji da priđem tamo da prenesem nešto, zapeo svojim manulama za posljednji zubac od grabulje. Samo moment. Postoji... Bezbesnih vrsta momenta. Iznervirao sam se. Iznervirao si se? Da. Zato što plačeš. Dobro. Lice. Tiha, baš ja se ne iznerviram. Dobro. Zbog mene i zbog tebe, ne vidi se što ti plačeš. Opet ti mene pogreš, razumiješ. Ja kad ti kažem da te ne osjećam, da te ne osjećam. A ti misliš da tebe ne voliš, da? Nema sreća. Ovde ne možemo da radimo. Prestani, molim te. Ja sam te ranije osjećala. Ti? Sad te ne osjećam. I kad si me osjećala, šta je bilo? Šta je bilo? Uvijek, ti nećeš priznaš, ti se promenio. A tebi to nije normalno, jel ovde? Nije ti normalno, jel? Znate, prema mene, izvini, molim te, ja se prema tebi nisam promenila jedan kukučenica za to, samo kačkara. Ti? Nema nam ovo opstanka. Ja sam, mi su ti to shvatili. Ne pogledaš, ne zumeš, ne opstanka naše veze ovde. To nije uopšte pitanje, na to ne dovodimo pitanje. Nego nas kao farmera ovde. Da ti muka mi sluša, ako ti muka izaću napolje, da ti ću. Ne muka, pesna mi za te kupa ložaš. Šta ti? Ti ne umeš da pričaš. Ne mogu normalno više da pričam, shvataš bre? Dobre, stani, ispoštoj što. Molim te, spoštuj i prestani da me stiš. Zato što ja me nastim da ti imaš. Ej, molim te. Hladan si, brej.
ko kenja u poslednje vreme non stop? Ko sere? Ja sam te rekla. Evo vidiš. I pa budi normalan, budi. Kako, brate? Pa ti, ej, pre si se sentio jednom jednom momenta i ne mogu da me podrugaš kako treba. Ja si se sentio, Skote. Ti sumnjaš u mene? Da. U prvi put u životu. Ne u tebe, u tvoje osjećanje. To je ono što pokušava da ti kažem. Ma šta znači? Ja nikad ne sumnjam u tebe. Ti obraćaš pažnju na nastavu, ja obraćam pažnju na tebe i na tvoje osjećanje. Nema ih. Nema. Nema. A moje hite kako ima. I za kraj, ovaj dosadni Mađar Firči, kome svi mekanog džubre jedno. Separističko. Separatističko, to jest, da. Opet Milošev citat u zagradi. Ispričao si san koji mi se svideo, pa bih od srca želeo da ga pretvoriš u javu, jer mesto za parking je iscurilo. Mesto za parking je iscurilo, a ti najbolje znaš sa svim živim i mrtvim stvarima da ih pretvoriš u upotrebu. I zato ajde bre odmah, ali odmah budi gazda. Ozbilji se, puno vas voli vaš Ivan III, pošto nas ima trojica, a Ivane Firči budi bos. Hvala Ivane Firči, dođe ti izljubim, gde si? Brišem ovoj, kak se zove ovaj... Tamo, pod. Nemam pod, zato što volim pare. I zato što zbog toga treba da me izbace, neka me izbace. Kariš kaže volim pare. Pa ko ne voli, izvin. Ja vidi ovako, drao se cele nedelje, gazda mora da se postoje, razumeš? Gazda mora? Ja se, da se postoje. I gazda, razumeš? Drao se cele, sve vreme od kad sam bio se drao kako gazda mora, nadajući se da će biti on, izjavio da će pre da umre negda, ne bude gazda. Alu, brate, aj, ne, ali ako, ali realno, šta? Ako on stvarno dobije nekad da bude gazda, što ne znam ko može da ga ostavi, osim da? Neko iz zajebancije, na primjer ja. Da? Ovaj... Ti, pa ti ja bi te ubio. Divan dan. Znaš u koga se zaljubio? Koga? U Milenu. Svarno? Nije, gospodine yes. Prokopa, nećemo sad. Ja prosto ne znam šta bi pre. Ja se vi spremili za bio? Jesmo, naravno. Ovo je umetničko delo na original hrastovini sa farme, koje maca svoje ručno farbao dva dana. Izvolite. E pa zato može da dobijete kurje. Možda. Dobijete... Dva paradajza. Pešangarepa i tri paradajza. Odlično, odlično. Kako što rekoh, moja strategija je koliko? Pet komada. Pet komada. Jedan, dva, tri, četiri, pet. I tri paradajza. I tri paradajza. Dobro. Jedan, dva, tri. Tri pare, je li tako? Tri pare. Pravo da vam kažem, meni ovaj, odgovara da bude što manje hrane na farmi. I cigare isto, što manje, to bolje. Pa, ovaj, tako da, o, sve zavisi od vaše dobre volje. Ako bude mrak, možete upaliti jednu ručno pravljenu sveću. E, zato ću da dobijete tri kobasice. Tri kobasice, dobro. Tu ćemo sa šargarepa. Daj nešto da bude čisto. Pa, nije prljavo, tu su šargarepe, taj je čisto. Hvala lepo. Ajmo bre, još trguj. Trguj bre, kupi ako ti treba. Ako ti pa ne treba, treba idemo dalje. Ovo je dosta što se mene tiče. Može cigarete, eventualno da se ne poubijaju. Cigarete ćete malo da... Može, evo, može jedno. Evo, bok ti. Hvala lepo. Meni je to dosta. Dobro. Da. Jel ti treba sišće za itin ulje? Ne, ne treba ništa, Prok. Šećer, ne treba ništa, pod milim Bogu ne treba. Što se mene tiče... Znači sve imate? Sve ima dovoljno. A povrće, voće? A, ma kakve, ništa, imam četiri paradajza. Četiri? Da. Za koliko nedelja? Znači, izgustirali za smo malo ljuto. Znači, dobili smo ono... Ovo je njegova to. Ovo je sve. Ovo je njegova, ovo je njegova jakna. Stvarno? Ne mogu više... A pa dobro ima, to ćemo pohovati. Nije dobro ćemo... Ima za pohovanje, jel? Ima, evo, duel ima za pohovanje, ima... Za čorbu, ovaj, ornel. Ornel, dobro. Tako da, to je to. Ni piva, ni ovog, ni onog. Jedna slanina, evo ovako, pazi, jedna slanina, 2, 4, 5 kobaja i
5 šargareta. Ivane, recite mi kako je došlo da... Pa tako, da dođeš do saznanja da je to to. Da je to dođeš to. Na pijacu i shvatiš da nema nisu. Sve, ja sam ne različio. Pa ovako, ja sam imao veliku dilemu. Ono, mučio sam se jako da, da vidim šta ću i kako ću. I nije mi bilo lako uopšte da odaberem ni muškom ni ženskom slugu. Ali posle dugotrajnog razmišljenja mislio sam da, da ne bi bilo loše da ove nedelje Miloš bude muški sluga, a Mirjana da bude ženski sluga. Mirjana ženski sluga? Da. Neko obrazloženje zašto baš njih dvoje? Pa zašto Miloš nije bio, a Mirjana isto nije bila. Pa mislim da u redu da, da proba i ona kako je to.